upotrebe zgrada na Velikom Moravi. Čestitam domaću organizaciju, kao da traje 300 godina, ne samo 3. A moja baba mi je jednom rekla, sinku, kad ideš u goste od onih koji voliš, ne idi praznih ruku, obrzo ponesi nešto. Pa šta drugo da ponesi nego pesmu? Jedna pesma koja nosi naslov Knjižni klub 21, članovima kluba. Beleže pesmu na klapu vremena, perom i rečju od samog postanka, o rođenju, ljubavi, života i smrti, sve ono što medri u sebi palanka. Pevaju s pticama, svako svojim glasom, u slavu stihova, u pesnički zbornik, u nebeske zvezde razviju se rime, na kladencu sunca, penuša i zbornika. I danas sa vama ostavi smo zapis, da traje za navek zajednička slika, jer beše reč prvo na početku samo bratska hrvatska pesma izvornika. Da molim i vidim da dođe da mi žele da prema pesmu na knjižini 21. Eto je pesma za vas.